Da, mi smo zbog situacije koja je nastala sa samim objektom unazad nekoliko godina, to je da je objekat sklon padu, a naročito ono što se dogodilo pre možda 2 meseca kada se jedan deo objekta dodatno urušio, pa on u ulicu reagovali i uputili jedan naš građevinski inspektor izašao na terenu i uputio dopis Zavodu za zaštitu spomenika koji je starovac, odnosno nadležan da štiti objekat kao kulturno nepokretno dobro, gdje smo zatražili da se objekat ukloni. Na rešenje nismo dugo čekali, stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša, a takođe iz Republičkog Zavoda za zaštitu spomenika su izašli na terenu, videli objekat i zaključili da objekat treba da se ukloni, i to delovi objekta koji su skloni padu maltene do temelja, ali normalno doneli su rešenje da to uklanjanje objekta bude pod njihovim nadzorom, i tačno su definisali u rešenju koje su doneli pod kojim uslovima će se uklanjati objekat. Uklanjat će se objekat pod njihovim nadzorom, gde će se svaki deo objekta koji je možda značajan da se kasnije vrati u tom objektu, fotografisati, zapisati i deponovati, da bi se eventualno kasnije, kad se rekonstruiše sam objekat, vratio i implementirao u tom objektu. Ja da kažem samo da smo mi, kad smo radili elaborat faktičkog stanja koji je izrađen, koji je polazna osnova za projektno-tehničku dokumentaciju koja se trenutno radi, fotografisali ceo objekat, on je opisan, i još tada smo značajne umetnine koje su definisali upravo stručnjaci Zavoda zaštitu spomenika kulture iz Niša, već tada deponovali. Taj proces rušenja, odnosno uklanjanja delova objekta, kako su oni u rešenju naznačili, biti pod nadzorom sukcesivan sa tačno definisanim koracima pri uklanjanju, što znači da će biti i skuplje njegovo uklanjanje, a i duže će trajati. Tako da mi trenutno ono što radimo je da ispitujemo tržište, da vidimo koliko će to da košta, jer to će malo veća cena uklanjanja objekta da bude. Kad definišemo cenu uklanjanja objekta, mi ćemo naravno javnu nabavku za uklanjanje objekta da raspišemo i da odvojimo novac, tako da ćemo naravno gledati da to što pre bude da odvojimo novac u budžetu i da pristupimo uklanjanju objekta.